Zdravo svima! Danas ću snimati kako pravim novogodišnje ukrase od mase za modeliranje. Koristim ovu DAS masu koju sam kupila u lokalnoj knjižari pre jednu godinu dana, koštala je 260 dinara. Godinu dana mi je stajala zatvorena skroz, ali sad je sasvim fino mekana. Naravno, ne mogu celu sad da je potrošim, pa sam je zaštitila sa ovim štipaljkicama. Znači, odsekla sam je nožem, pazeći da ne oštetim samo pakovanje, i stavit ću u dodatno kesu kako bi ostala sveža. Međutim, trudit ću se da je što pre potrošim kako se ne bi strnula i propala. Masa izgleda ovako, poprilično je bela. Evo, ja sam već napravila neke ukrase pre neki dan, da vam pokažem kakva je mi prirodna boja. Znači, poprilično su bele. Lepo kuckaju. Masa se lepo mesi. Držite još jednu činicu sa vodom blizu kako bi mogli da dodajete. Znači, dodajemo tako što ja umočim prste i onda mesim. Što manje vode, bolje je dodavati pomalo nego previše. Znači, ne treba da bude previše vode nastan. Znači, kao tvrda guma za žvakanje, jel? Ja šta još ovdje imam, jeste ova oklagica koju sam kupila kod Kineza. Možete koristiti i flašu, ali gledajte da deo kojim oklagijete bude ravan. Imam još ovdje i ove razne alatke za ukršavanje i oblikovanje gline. Imam, naravno, modle koje ću koristiti. Ovdje su mi završene, to ću vam posle pokazati. I ovdje sam napravila dva komada, čisto da probam kako funkcioniše ova podloga. Naime, kada sam pravila juče ove završene, pokušala sam da uradim novinu i pekarski papir, međutim, papir se pocepao jer je glina ipak vlažna. Sad sam stavila neki tvrdi celofan koji sam dobila na poklon, da vidimo kako će on funkcionisati. Naravno, možete i na stolu, ali s obzirom da ovo je ipak industrijska neka masa, nije prirodna glina, šta znam da li je zgodna da s njom prljam trpezarijski stol. Dakle, čim počne ovako da puca, to znači da treba nakvasiti oklagicu, naravno što manje, što manje. I ako ste mesili testo, potpuno je jasno što treba da radite. Ova glina se suši na vazduhu, tako da izbjegavajte ovo što sam ja upravo uradila, da okrećete masu, možete jednom, ja je samo jednom okrenem. I ove sam dosta pravila tanjušne, pokušat ću se da budu malo deblji. Ovi koji sam ranije pravila sušili su se za nekih 36 sati. Znači, gledajte da u sredini pritiskate više, a na krajima manje. To je ovako, treba malo vežbe za to. Sad pogledajte sa strane da vidim da li je poprilično jednako. Naravno, ja ne želim da bude sve cakom pakom, znači ovo je ručni rad. Neće izgledati kao kupljeno. Dakle, napravila sam jelkicu, srce, ajde da se probamo čizmicu. Ovo su mi neki modle stare koje sam odredila za ovo, neću koristiti za kolače, imam neke druge. Na samom pakovanju ovdje piše da nije za decu do 3 godine jer mogu progutati, tako da ne znam da li to znači da će se srdiniće s čim smetati ili da nije za jelo. Dakle, kad stavimo modlu, pritisnemo celim dlanom skroz. Pazite da ne pomerate gore, dole, levo, desno, jer će se naborati glina. Da probamo pečurkicu. Hoće biti mjesto za srce, hoće. Znači, sad skidamo okolo. Znači, možete jedno po jedno. Tehnike su različite. Čak mogu ovo i da uzmem. Znači, ove ostatke odmah u
umesim da bi se što manje bili rašireni i što brže sušili. E sad, ovi delovi, kad koliko možete da vidite, imaju ivicu baš kao da ste sad pocepali papir. Da li se to vidi? Zato ću ja uzeti malo vode na prst i izglačati. Možete sa nekim sunđerčićem, ali dobro ga iscedite. Kasnije ću to sa šmigl papirom sve da obradim, ali opet bolje je što manje šmigranja pršine i ovo mnogo brže ide. Evo, čizmica je gotova. Još ću da probušim rupicu. Znači, mogu koristiti ove alatke, mogu koristiti i ove stare flomastere, znači možete i slamčicu neku staru. Ja ću probati sa ovom stranom, dosta su veliki ove flomastere. Premećete po ruci, oni se krive, tako da što manje pažljivo i stavljamo da se suši. Još dodatno mogu da ode u srce, znači sve neravnine mogu sa malo vode, kao i kod prave gline, da se izravnaju. Zaglačajte ako vam to išta znači. Ja nameravam da ih bojim. To je to. Idemo sad sledeći. Oni hoće da se zalepe za podlogu, pa ću ih odlepiti. Pazim da se ne deformiš. Ova podloga se dosta lepo znači ponaša. Evo ga. Znači tu je puklo, da li vidite? Pokušat ću da približim, ali mi je ovo sve napačke. Znači ovdje je puklo. Malo vode i pokušam da ispravim to. Znači, sagladim sve. Rupicu. Ovdje sam stavila cirkone i dobro sam ih utisla. Znači, sve što stavljate treba dobro da se utisne. Naravno, možete znači i neku čipkicu stavite pa okladijom preko. Ja sam tako radila. Ovdje, znači stavila sam čipku, ali sam je dodatno još malo s ovim alatkama napravila 3D efekat. I u ovoj jelkici sam utisnula kao neke grane. I nadam se da kad ofarbam ovo, da će ovaj unutra deo ostati beo, a da će gore biti samo boja. Ovo sam radila na krpi, mokroj krpi, i onda je zato dobila ovakvu teksturu. Evo ga i ovaj cvetić isto. Tako da eto, još jedna stvar, znači kad su se sušili, ležali su sa licem na gore. Onda sam ih posle nekoliko sati lagano. Evo, nabavila sam par komada, mislim da će to biti sasvim dovoljno za ovu godinu. Znači, stavila sam par cirkona, utisnula sam sa ovim pečatima cvetiće i trešnjice. Kod ove čizmice sam sa ovom alatkom naznačila nabore na čizmi. Ovdje sam stavila, utisnula kao tačkice na pečurce. Znači, ono što radite, trudite se da dobro utisnete, ali ne više od polovine dubljine, znači će pući. Ovdje sam stavila perlice, to je fazon koji sam čapila od Foxy Lagune, ostavit ću vam link do njenog YouTube kanala, mada sam sigurna da je svi vi znate. Ona je prošle godine pravila ukrtce u kućnoj radinosti, znači pravila je sama masu i stavila ove perlice. Ona je imala i veće molde, jako dobro izgledaju na jelci. Znači, šta vam u suštini treba? Radna površina, mesto gdje ćete moći da ostavite
ovo da se suši, treba masa da ćete napraviti kod kuće ili ćete kupiti u knjižari, treba vam nešto čime ćete razviti masu, treba vam oštar nož da biste je isekli, treba vam modle, podloga, voda i nešto čime ćete bušiti rupice, da li je to stari flomaster, da li je to ova alatka, da li je slamčica, bilo šta. Kad se osuše, treba vam brus papir, što tanje granulacije. Znači, sa njim ravnamo ivice. Međutim, što još može biti zgodno, znači ja malo naklasim neko od ovih alatki, evo, možda malo zgodnije. I dok se suše, ja ispravljam ivice ili pukotine. Mada ovo dozgojem najlakše prstom. Jako je nezgodno, na primjer, u ovim delovima ovdje i kod jelkice, znači tu ne može brus papir dobro da prođe, pa je zgodno to izglačati što više možete dok se suši. Mada opet kažem, ne mora da bude savršena. Žao mi je što nemam više okruglih oblika, probala sam sa teglom, ali nekako ivice ne budu. O, maco, došla se da ti pomogneš malo, no? Da budu oštre ivice, znači treba baš modla koja ima oštrinu da bi sasekla. E, sad ću probati da ofarbam, barem ovu jelkicu, baš mi interesuje kako će ispasti. I bar za to ću koristiti sunđer, jer četkicom bi ušlo u ove pore. Možda ću nastaviti ovako isprskano. Znači pravilo manje je više. Probat ćemo još nešto, znači da... strane... obojimo skroz četkicom. Skinula sve prstenje, lak sa noktiju, sat, nekako mi lakše. Možda sam sad malo poremetila ovo prstom. Morat ćemo sačekati da se prosuši pa da vidimo na što to liči. Možda ću ih posle isprskati i sa lakom, kako bi se ostale, onda se farba ne skida. A drugo što ću probati je ovaj Golden Rose lak za nokte. Nisam ga nešto puno koristila. Lak je baš čudan i odjednom se nanesu ove šljokice. Mislim, ko ste farbali nokte s njim, znate na što mislim. Ne treba ga mnogo razmazivati. Ma hej, ne izgledaju loše. Još ću ih pustiti malo da se osuše, možda dodam. Interesantna ideja, ovo sam obojila sa sedasnom bojom za jaja na YouTube. Evo kako izgleda, možete se setiti da ste bojili jaja sa njom.
baš sam lijepo presira. Ova je znači sa lakom za noge sa šljokicama. Jelkice je kombinacija akrilnih boja i SDF. Akrilne boje, akrilna boja po ivici i lak za noge sa šljokicama. Ovo kad se osuši, obojit ću iz druge strane jer će se sigurno okretati. Ovo isto zeleno. Ali nek se još malo prosuše. A ovi ukrasi koje sam danas pravila se suše. Znači nemojte ih pomerati. Ovdje može da se vidi kako je počne već da beli. To znači da se suši. Znači jednom kad počne da se beli nema više popravke. Mislim počet će malo da puca po ivicama, ali više manje meni to nije važno. Kada potpuno pobele sa ove strane, možete ih lagano okrenuti. Koristite neku špahtlicu kako se ne bi iskrivila, znači slobodno i veću od ovoga. I okrenite ih na drugu stranu, vidjet ćete kako je u sredini sa druge strane će biti i dalje vlažna. Znači dok se dobro nasuši sa jedne i sa druge strane, i onda ih možete okačiti i bojiti.